zavisi od pozicije. Ukoliko je osoba sedi pravo i prekrštene noge, onako da kažemo pravo kao strela, to je opet odlika samopouzdanja ukoliko nisu prekrštene ruke. Ukoliko je muško-ženski odnos i devojka prekrstila noge koje su okrenute od sagovornika, teško da će biti drugog sastanka. Koji god da utisak želite da...